120 sekundi televizije Banat. Za penzionersku karticu do sada se prijavilo više od 930.000 korisnika. Proces prijave korisnika nije ograničen i svi koji se do sada nisu prijavili mogu u svakom momentu da podnesu prijavu. Postupak prijave maksimalno je pojednostavljen i isprovodi se elektronski sa kućnog računara ili mobilnog telefona ili u filijali i službi fonda PIO na šalterima banke, poštanske štedionice i javno preduzeće Pošta Srbije. Iako nešto više temperature tokom oktobra meseca još uvek ne nagoveštavaju hladne dane, u vršačkim toplanama uveliko se pripremaju za početak grejne sezone, koja zvanično počinje 15. oktobra. U skladu sa vremenskim prilikama krenuće se i sa grejanjem domaćinstava, a do tada se obavljaju hladne probe. Ističe Rade Đukić, šef službe toplane u javno-komunalnom preduzeću 2. oktobar. U organizaciji Društva ljubitelja džesa i elektronike Džestronik, a uz podršku grada Vršca, od danas do nedelje 8. oktobra u Vršačkom centru Milenijum održava se 18. po redu Internacionalni džez i blues festival Jazz -tronic. Prve večeri u studiju Centra Millennium publici će se predstaviti džaci džez oceka muzičke škole Josip Marinković, dok će u petak od 19.30 u studiju nastupiti Jelena Jovović, od 21 sat Renato Čiko Trio, a od 22.30 DJ Ike Funk. Ulaz je slobodan. Turistička organizacija Vršca 20. i 21. oktobra na trgu Svetog Teodora Vršačkog organizuje sajam Magična jesen. Tematika sajma vezana je za jesen, te će i ove godine biti bogata ponuda zimnica, meda, cveća, proizvoda, zdrave hrane, vina i ostalih blagodeti koje pruže jesen. Iz turističke organizacije pozivu izlagače da se prijeve, a se da posete ovu kreativnu manifestaciju. U okviru drugog kola Košarkaške lige Srbije Košarkaši vršca dočekuje ekipu Vojvodine. Utakmica se igra u subotu 6. oktobra u centru Milenijum sa početkom u 18. sati. U trećem kolu druge Vojvođanske lige rukometaši vršačke mladosti u centru Milenijum dočekuju ekipu Senti. Utakmica se igra u nedelju, 7. oktobra, od 18 časova i ima humanitarni karakter. Sav prihod biće uplaćen za lečenje Ane Njagulov. U petak 6. oktobra, u vremenu od 8 do 10 sati u Beloj crkvi bez će ostati vikend naselje Jezerska, vikend naselje kod Šaranskog jezera. Od 8.30 do 12. ulice 1. oktobra, parna strana, od Miletićeve do Proletarske, Od 11.45 do 14.30 ulica 1. oktobra, parna strana, od Proletarske do Karadjordjeve, a od 11.00 do 14.15 do Sitejeva, od Save Munćana do Sitejeve broj 42. Dok reda na sunčano i toplo, uz najvišu dnevnu temperaturu do 24 stepena. 120 sekundi, televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje s podršku Grada Vršca, Opštine Plandište, Opštine Bela Crkva i Opštine Alibunar.